nije teo da kolje s nama kao klaćom posebno, znaš, kod sebe u onoj. Da. Na, i kaže, ovaj, i sad ja kaže on, da me dam pištolj, znaš, da udari svinče u čelo. Kaže ja njemu, ne, pištolj, sad ja na menu nisu teo da uda. Pa šta, nije teo da kolje s nama, nije teo da učestvuje, znaš. Kaže on, dobro, ajde. I dođe on na ideju, on će da udavi krmaču plinom. Nemoj zajebavati. Sam misli ti krete. I uzmu oni plinsku bocu, šta ja znam, dobro, taj sa njim što je klao neki čovjek, ne znam ko je, i oni hoće da uguše krmaču. I oni su, međutim, krmaču napunili gas. I krmača samo što nije poletila, krmača, znaš, levitira. Krkla, jel? Ma ona je ugušena, nju sad treba šuriti, sad je treba šuriti. I on uzme da šuri brener. Kako je on brenerom prišao, znaš, kad je on nju tako, ovo puno plina krmač. Krmača je eksplodirala toliko da je ispred njegove kuće krov odskočio i vratio se nazad, a on je gore odletao. Mi smo 2 minuta čekali da padne. Prvo mu zubi pali, pa onda on. Zato je polomio rebro. A jebo sebe, Žijeko. Ma krvav je Žijeko, majko. Viš ti šta njemu padne na pamet, razumiješ? Ma ne, blavno. Neverovatne stvari. A znaš šta, neće kao da kolje s nama, kao on će posebno, neće pirinđeru da pravi. Naš krvavic. Nit pomoz Bog, nit ništa. On telefon ne ispušta iz ruku. Samo ekran, ne gleda u ekran. Pa ne, pa šta ga stalno čačkaš nešto, brate? Gledaju ekran. Pa pusti ga malo. Na kraju krajeva, odakle ti kredita toliko? Aj, majke, odakle ti kredita toliko da ti... Znači, aplikacijom poručujem šta želim da jedem i znači u toj aplikaciji imate, znači, putem GPS-a možete da pratite gde je kurir i kada, i sad ja video sam gde krenuo, ali ide tu okolo, garant ima još dostava, pa će verovatno i kasniti. Tako da, eto, to pratimo ako nije problem. I to te nervira, jel? Da. Čovjek ti donosi na noge hranu, a nijeci ni čača ni mater, tebe to ne mira. Ne, vi ste mladi, stvarno ste otišli u krajnost. Ja i moji su isti takvi. Nikog ja tu ne, razumiješ, ja sam objektivan. Da. Ali stvarno su stoka. Stoka, stoka. Nisam raspoložen, znači, za svađu, za nikakvu kritiku, ja može ovako. Evo, uzet ću ja majke, uzet ću slušalice, upalim sebi neki video, da pogledam. Ne, ne, ozbiljno, evo do 12 da se istrpimo, do podne pa da se razilazimo u kući. A nije, ne, nisam, razumete, ono... Kako kažete vi, mlad? Šta? Flexi. Ko ti mrda, Sneška, gde ti ide gas, kako kažu? Pa daj, nemojte me, molim se. Daj, pa moš nama reći, Boškić, brate me, pa koga ti imaš bliže godina? Pa ajde, ovo mi se malo šalimo, malo te, ali nemaš ti... Šta je bilo, ajde? Veće podrške nego što smo ti nas dvojica u životu. Ništa, ajde. Ukratko, sada ne širim priču. Prijavio sam se za Survivor. Šta? I nisam prošao dalje. Eto. Za šta si se uprijavio? Za Survivor, to je reality show, mislim. Ideš tamo? E, aj molim te, da ću ti ja papir i olovku. Uzmi od Vesne Rivas autogram. Molim, ne pitaš, znaš, znam ja. Ne, nije taj, ne, ovo je, kako da objasnim, ovo je potpuno druga vrsta reality showa. Znači, ovo je reality show koji je jako, jako cool i baš dolazi i neka jako cool masa. Znači, skroz neka druga fora i sve se dešava u prirodi. Znači, poenta da vas odvedu daleko, daleko od kuće i vi živite sa više ljudi, više kao zajednica. I sada, vi morate za sve da se snađete sami, znači da se nađete i za hranu sami i svaki dan je novi izazov. To mi zvuči kao Draganov život, mislim. Jesi tačno tako, Đorđe? U zajednici jedu sami. I u svemu, na kraju krajeva, jednostavno, nisam prošao. Kako? Ne znam. Eto, ne znam. Jer, mislim, ja kad sam vidio ko je prošao, ja sam izneverovao. Evo, majke mi. Znači, ti ljudi su daleko nesposobniji od mene. A, dobro. Ti ljudi, što ne govorim samo o fizici, puko. Ja govorim i psihički. Znate sami koliko sam mentalno jak. A da ne govorim, znači fizički, evo mogu da potpišem sam, znači duplo spremniji od svakog tamo. Ajde. Šta misliš, koliko sam ja izneverovao kad su Bosanci zapošljavani slimarskim školama, iznapredovali, izneverovali me. A dok, to je to bilo varno da si u partiji. Iz fiziku nisu čuli šta je fizika. Nisu čuli, to nisu imali oni. Fiziku nisu čuli šta je. O, dok, to je preživljavanje preko partije. Fiziku trvaj, nisu imali u školi. Kao preživljavanje. O tome pričam. Ali nemoj žaliti jer priroda je surova kučka, podatnica koja, eto,
ideš tamo, ubereš tamo vamo Ringlov, pojedeš krastavac pored Rekenina, opereš ga, misliš sicama, u stvari ona ti sprema i zabija ti iza leđa kolac. Ja se sećam kada sam sa Marjanovićem bio u poseti Srednjoafričkoj republike, ne znam kako se sad zove, ali tamo Srednjoafrički republikama, sa vozačem smo išli. To je bio survivor. Bez kamere je bio pravi pravcati survivor. Dobro, Marjanović je snimao i moju svoju super, malu kamericu. Super osam. Jesi ti sećaš kad smo se mi izgubili? U sred centralnog Lingvistona. Da, parka. Da. Znači, džungla centralne Afrike. Ovamo idemo, kaže Marjanović. Ejte samo za mnom, samo idite za mnom da snimim ako ima nosorog. Da. Kakvi? Noć došla. Tako, mi se izgubili i vrtili se u krug. Vrtili se 4 dana u krug, kaže Marjanović. Ljud ne vrijedi, vrtimo se u krug. Ja smo stalno nezeli na jednu veliku smoku što je Đoko jeo. I onda smo iskonti kako on baci tu. Oh, to je velika smoka. Urna. To je velika smoka, to nije moća smoka. E, onda smo tu shvatili da se vrtimo u krug, krenemo. Krenemo polako, mi smo 14 dana proveli u hodanju samome. A jeli smo šta imamo? Razumijem, to one mjesto te crve, bijele, velike, pili vodu s lješća. Marjanović sve vrijeme snima, razumiješ, ti prođe 3-4 straka. I taman Đoko zaklo nekog velikog plavog papagaja, plavi makao, kako se da... No, ja mu glavu. Razumiješ? I taman ga je on otkino, krenu ga čerupati jer on jako peradi, razumiješ? I samo odjednom... Kao da te preseklo. I mi svi puni oni iglica, to je zadnje što se sjećam, i magnovenje. I budimo se, ja gledam, sve neki, razumiješ, divlji oko mene, ali na opačke stoje. A mi visimo kao na nekom ražnju visokome i gledamo, to je pleme kanibala i, da kažem, obožavatelja ove... Šta? Pa oni obožavaju muškost. No, obožavaoci muškosti, reci šta. Mislim, mi smo jedno 2 dana tu bili bez svijesti, ja ne znam šta su oni radili s nama. Uglavnom, ture oni mene i Dragana u kotlić, dovde voda. Aj, a luk ne stavljaju. A? Ne stavljaju luk. Niti luk, niti ribaju, paprike, aleve, nicu na ribali. Dobro, šta je bilo, čoviče? I dovde Marjanovića šibaju ga. Šibaju, on čuti. Nekim šibaju. Ovako on. Je tako 4-5 puta ga udare, razumeš ti, i jedan ga pucnio tom šibom i otkrio mu gaće. Gaće. I oni kad su vidjeli, da kažem, Marjanovićev, totemizam, Lični imunitet? Lični imunitet, totem za lični imunitet, bravo. To kad su vidjeli, ovi počeli su, bulaje, bulaje, i počeo poglavica kad je čuo, bulaje, izašao, razumeš ti, i sam kaže, hondere! I oni svi na koljima. A kaže Marjanović, ćemo čupo, daj da im kameru i nastavi snimati. Nakon toga su oni prihvatili nas, mi smo seli tamo oko neke vatre, šta je, potpisali od mene, poturio ugovor, potpisali ugovor izuzu argan ulja. U vagonima dolazilo kod nas to argan ulje i napravili nam posle toga banket, gde smo uživali, najeli se. Oj, hrane, to nikad ne se vidi. Nikad, nikad. Ja to je nikad takva kultura da nikad to nisi. No, kako ne, a fir su oni kad ti njih poznaš, razumiješ ti? A misli, nema šta, a to jela, to ne se vidi. Da. Prvo je predjelo tišlo. Glave od majmuna, da. Glavice ovako male, glavice, da. A gore zasječene i kaškom jedaš hladan mozak. Babuni. Hladan, babunčići, šta su veći. Pa onda ona, oči, supa oči. Krem, supa oči aligatora. E, i onda je šlo, glavno jelo lešo, zmija jedna debela. Kuvana. Da, dobro znam, znam. Ali ona je punjena, kako vi kažete, spjehovana. Špjehovana i nju presječe, taj poglavica, to je tradicionalno, kod njih sir šunka, on je presječe i kada je on presjekova, počele male zmijice. Izlaze iz nje. Izlaze iz nje i mjestati veliki pauci, razumiješ? Ošamuća. Znaš, nisi nije otrovi pauci, znaš li mali Kimko što je nas služio sam? Da, nije otrovi. On mi je rekao, kaže, nije. Ba zbog tih takvih iskustava sam i ja hteo u Survivor da osjetim taj neki, razumete, taj vibe. Pa i hranu, s druge strane. Znači, gde je ovaj idiot? Znači, umiram od glavi. Sad sam još od ove priče. Da, kako pričate, sam još gladniji. Evo, te mogu izbežim. Molim. Uzmi malo moje slanine iz krpe.